Dečki, dobrodošli v novo video. Dečki, v ovo video sakam da vi kažem da pravam giveaway na ovaj akaunt. Znači, akaunt od ima 9 arena, 2746 trofej. Bilo je 10 arena so 3283 trofej. Ima 70 karti. Čekaj sad, znači, imam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Znači 8 leđa ima. Ima 4 na level 2. Viće na level 5, znači ima dobre karti. Drugo što sam da vi kažem neka... Ima elitni barbarijan na 10. level. Znači Hilgo ima. Znači sve što treba da napravite za da bidete v da učestvujete v giveaway, treba samo da se sumnete na kanalot, da go lajknete videoto, da stavite dokaz slika v komentaru to što se napravile. Naredno video ke snimam kako izlekuvam preko random. I to je to, dečki. Se gledamo v naredno video.